U opštini Petrovac na Mlavi održan je sastanak organizacionog odbora 29. Petrovačkog turnira u malom fudbalu. Upravo smo završili sastanak, prvi organizacioni sastanak organizacionog odbora za turnir, za 26. turnir koji će se održati u malom fudbalu. U malom fudbalu dani fudbala opštine Petrovac na Mlavi. Doneli smo važne odluke na ovom sastanku da bi mogli u narednom periodu da organizujemo turnir. Vrlo je kratko vreme, nismo mogli zbog situacije koja je bila, zbog samog virusa i zbog predizbornih aktivnosti, nismo bili u mogućnosti da uđemo u organizaciju turnira, tako da kasnimo sigurno jedno par dana, ali smo ovde doneli odluke koje će nam omogućiti da u što kraćem roku organizujemo turnir. Prijava, okviran početak turnira je 1.7. Kažem okviran, mi smo predložili 29.6. Realno nije moguće početi za 5 dana turnir, ali eto nekih 6-7 dana mislim da ćemo uspeti da sve ono što turnir kao što je ovaj ovde naš, da ćemo uspeti da organizujemo. Nagrade su ostale iste kao prošle godine, 500.000 dinara za prvo mesto, 100.000 dinara za drugo mesto, 100.000 dinara za treće mesto. Ta mera koju smo usvojili prošle godine se pokazala kao uspešna, da ne bi bilo nameštenje samog finala, tako da ćemo to da teramo i ove godine. Seniori će biti prisutni, veterani Kolibri, mlađi petlići, pioniri, kadeti, kotizacije za uplatu su ostale iste. Takmičarske komisije, komisije za marketing, komisija za teren, finansijska komisija ostale su iste. Mali problem ćemo imati oko obezbeđenja samog turnira, znači oko komisije za bezbednost. Zakon se promenio tako da ćemo morati neke normative što se tiče zakona da ispoštujemo da bi bili u okviru zakona i da ne bi imali dalje probleme. Što se tiče kategorizacija samih igrača, sve ostalo isto. Izdavanje prostora oko terena, iza golova, za ringišpile i tako dalje, naknade za to su ostale iste. Ja neću da ovde da pominjem cifre, jer ćemo se truditi da ljudima izađemo u susret da bi prebrodili ovu krizu koja je iza nas. Ja se nadam da sve ostale stvari smo izglasali za pomoć lica koja će raditi, posvetili smo pažnju dosta higijeni samoj na samom igralištu, publike i tako dalje, tako da će biti obezbeđen i WC za gledaoce, tako da ćemo onako morati da svi budemo odgovorni i da ispoštujemo one preporuke koje je vlada dala zbog COVID-19, znači da bi uspeli taj turnir da privedemo kraju. Ja se nadam da ćemo uspeti da organizujemo turnir, zavisi sve od virusa koji je još uvek tu. Može da se desi da u nekoj organizaciji stanemo zbog naredbe vlade, znači ono što je do nas mi ćemo napraviti i mogu da kažem da je okviran početak turnira 1.7. Mi smo već gro stvari spakovali, kao što sam rekao, mi smo radili uporedo sa ostalim stvarima, radili smo i sam turnir, tako da je gro stvari je organizovano. Mogu da kažem da po najava ekipa koje su se najavile, zvale da će turnir biti još jači nego prošle godine, što znači da će biti još kvalitetniji i još bolji. I ja pozivam naše ljude i našu opštinu da dođu i da uživaju na turniru koje je pred nama i naravno da se pridržavamo svih onih mera koje su bitne za naše zdravlje i da bi mogli taj turnir da privedemo kraju.
i da vas pozdravim sve i da vas pozovem da budete deo spektakla koji ćemo spremiti za naredni period što se fudbala tiče u našoj opštini.